Duhovni horizonti. Poštovani slušaoci, drage braćo i sestre, razne teme slede u emisiji Duhovni horizonti i različiti novi sadržaji, duhovni sadržaji, kako god da okrenemo, a ovoga puta, s obzirom da se nalazimo u drugoj nedelji Velikog časnog posta i s vama uvek delimo i informaciju da na talasima našega radija sredom i petkom prenosimo liturgiju pređe osvećenih darova. E, ovo je bila možda, evo, potreba, naša velika želja da s vama podelimo sve u vezi priče o liturgiji pređe osvećenih darova. S nama u studiju je i ovoga puta otac đakon Lazar Đačić. Oče đakone, pomaže Bog. Bog pomogao. Evo nas u tom velikom postnom putu kada smo govorili o pripremnim nedeljama pred početak Velikog časnog posta, pa smo onda imali priliku da čujemo i naše divne sveštenike da i nedelje koje kada uđemo u časni post takođe nose svoju poruku i svoj sadržaj, ne samo pripremne nedelje, a onda uz divnu pokajnu molitvu koja prati čitav veliki časni post, tu je i liturgija pređe osvećenih darova, nešto što je karakteristično samo za veliki časni post i koja se služi sredom i petkom. Kada smo se pripremali, mi volimo malo da porazgovaramo šta ćemo da podelimo i evo prosto da uđemo u divnu priču, sa nama je otac đakon, zapravo sa mnom, a sad će i sa vama, podelio svoju ličnu priču koja je vezana baš za liturgiju pređe osvećenih darova. Pa da, ne znam koliko će to sad biti interesantno našim slušalcima, ali ja sam tako negde u srednjoj školi, pred kraj srednje škole, čuo uopšte da postoji ta liturgija pređe osvećenih darova. U crkvu sam dolazio nedeljom, praznicima, i onda čitao sam tako oca Aleksandra Šmemana, njegov veliki post, i on tamo pominje liturgiju pređe osvećenih darova, objašnjava šta je to, da se ona služi sredom, petkom, kako si pomenula, i kaže on kako ljudi u crkvu uglavnom dolaze nedeljom i u toku Velikog posta i na praznike i uopšte ne osete tu atmosferu velikopostnu koja se zbiva kroz crkveno bogosluženje, zato što subotom i nedeljom nisu posne službe, da tako kažemo, već one se pevaju samo od ponedeljka do petka, dakle subota i nedelja su izuzeti, zato u te dane od ponedeljka do petka ne može se služiti ni jedna druga liturgija osim liturgija pređe osvećenih darova u Velikom postu, izuzev na blagovesti, kada se služi liturgija Svetog Jovana Zlatoustog, večerja, dakle ona je spojena sa večernjim bogosluženjem. Bez obzira u kom delu dana se služi, možda služi izjutra, ali služi se, pre toga se peva večernje bogosluženje i onda ide u nastavku liturgija Svetog Jovana Zlatoustog, što znači da se ceo taj dan postilo, odnosno nije se ništa jelo i tek na kraju je, na kraju dana služeno je večernje, odnosno večernja liturgija Svetog Jovana Zlatoustog, i tada se pričašćivali su se hrišćani, nakon toga su mogli da obeduju. I ja, čitajući oca Aleksandra Šmemana, tako sam poželeo kad bi moglo to nekako da se desi, da ja odem na tu pređe osvećenu liturgiju, da ja vidim šta je to. Iako su bili školski časovi tada, jel? To je, znači, ja sam tad bio srednjoškolac, išao sam u školu i sad kako to izvesti, morao sam da izbegnem i neki čas, pošto kod nas je tad bila liturgija počinjala rano ujutru, u 7 sati čak. I onda sam ja nekako dogovorio se sa razrednom da ona meni opravda te časove, da ja odem, pa nekad se dešavalo čak i da iz nekog razloga i gubimo te prve časove, pa to je bilo odlično. Ja sam tako pomišljao, kad bih mogao makar samo jednu, eto, da odem, da vidim kako to izgleda, da se pričestim, da budem na liturgiji.
I kad sam došao prvi put, sećam se, ništa ja tu nisam razumeo, niti sam znao šta se tu dešava. Vidim tu sveštenice nešto pevaju, pa čas se kleči, ustaje, pa se metaniše, pa tu je ta neka dinamika bila prisutna i pričešće, naravno, na kraju. Nisam ništa razumeo, ali mi je to bilo tako prelepo i činilo mi se da je tako veličanstveno. I naravno posle, kad sam otišao na fakultet i tamo prisustvovao i na pređeosvećim liturgijama koje su daleko svečanije i lepše i mnogo su kvalitetniji pojci, onda sam video koliko su te u stvari liturgije moje prve pređeosvećine bile skromne, ali opet na tom mom početku, ti prvi koraci, to je za mene bilo neko otkrivenje, bilo je veličanstveno. A poseban je taj osjećaj kada nakon liturgije odlaziš u školu, tamo dolaziš među svoje društvo, oni uopšte ne znaju gde si ti bio, da si ti bio na liturgiji, da si se pričestio i sad počinje tvoj dan tu, a ti kao da si nešto u tajnosti lepo, dobro učinio i to neko blago, samo Hrista nosiš u svojoj duši, dolaziš tu, a niko ne zna šta se dogodilo. Tako taj neki osjećaj je poseban, za razliku od toga kada mi nedeljom dođemo u crkvu, budemo na liturgiji, pričestimo se, vraćamo se svojim domovima, ovdje ipak mi nakon pričešća, nakon liturgije odlazimo u svet. Ili ako je i tamo radimo to što da radimo. Ili ako je pređe osvećena, negde se služi onako kako bi trebalo u večernjim časovima, kasnije ćemo malo pričati o tome, mi ceo dan provodimo na poslu i sa svojom porodicom smo i na kraju završava se taj naš dan pređe osvećenom liturgijom i to je pečat jedan na ceo taj dan. I zanimljivo je to, oče đakone, kada to iz jednog mirnog, tihog, takvog okruženja ti upadaš u duh ovoga vremena. Mislim, to je baš onako sudar. Da, jeste. Zanimljiv i interesantan. Da, ali eto, to nam je neko ukrepljenje da taj sudar se malo ublaži, da nama bude lakše, jer živog Hrista primamo i mnogo je lakše da se čovjek nosi sa svim teškoćama koje ga snalaze kroz život i u toku tog jednog dana. Ja sam samo zaboravio da kažem, ja sam želeo tad kao srednjoškolac, želeo sam makar jednu pređeosvećenu liturgiju da odem makar na jednu. I na kraju kad se završio veliki post, ja sam sabirao, vidio sam da je njih bilo tako desetak, možda čak i više. Iznenadio sam se. Ali da nije bila samo jedna. Da nije bila samo jedna, ali kada čovjek samo krene malo, kada malo se potrudi, onda se nekako vrata se otvaraju. A mogao sam lako kažem, pa ne mogu, imam školu, imam neke svoje obaveze, ne mogu to da postignem, ali malo truda i odmah se otvaraju putevi. Kada sam počela da radim i kada sam na radiju i kada smo svi zajedno ulazili polako u život crkve, tada se sećam da je gostujući kod nas na radiju i pričajući o velikom časnom postu i opšte o toku bogosluženja, kako su drugačija bogosluženja u toku velikog časnog posta, tada je jedan sveštenik rekao da je liturgija pređe osvećenih darova nekako služi da ohrabri ljude, odnosno da im da snage, da češćim pričešćivanjem izdrže taj dugi velikoposni put. Jeste, pa to naročito ukreplja čoveka, jer taj napor i bogosluženja su duža i nekako su i monotonija i sad zavisi ko kakav post praktikuje, ali znamo da je veliki post najstroži post, da se posti na vodi. E sad opet zavisi od čovjeka kako ko može, ali svakako čovjek se iscrpljuje u svemu tome i duhovno i fizički, tako da te pređeosvećene liturgije zaista ukrepljuju čovjeka. On živi za tu sredu, za taj petak kada će se služiti pređeosvećena liturgija, kasnije i subotom ako se služi i nedeljom. Tako da to čovjeku daje dodatno snagu da ti susreti sa Hristom, odnosno pričešće, budu češći i
onda čovek lakše se nosi sa svim. Kada smo govorili o pripremnim nedeljama pred početak velikog časnog posta, onda čini mi se da smo rekli da već u siropusnoj nedelji započinje molitva koja, je li tako, jeste, koja je pokajna molitva Svetog Jefrema Sirina, ali da tada već počinju imetanije. Da. I to je zanimljivo, zaista, da se neko zapita zašto je, ali nekada počne post. Ljudi se iznenade, gotovo svake godine zaboravimo da već u sredu i petak počinju veliko postna bogosluženja, još nije post počeo zvanično, ali mi vršimo metanije u te dane i bogosluženja su u potpunosti posna i govorimo molitvu Svetog Jefrema Sirijskog. E sad, zašto, otkuda to na tom mestu? U davna vremena, u te dane siropusne nedelje, u sredu i petak se služila pređeosvećena liturgija. E sad, iz kog razloga je to prestalo? To ne znam sad tačno da kažem, ali iz tog razloga je ostalo da su ta sreda i petak u bogoslužbenom smislu posni dani i da već tada počinjemo da govorimo, da vršimo metanije i molitvu Svetog Jefrema Sirijskog. Inače, nekad je i na veliki petak služena pređeosvećena liturgija. Dakle, zanimljivo kako se to menja. Pa promenilo se sad, šta se tu dešavalo, to bi trebalo istražiti istorijski. A osim srede i petka, može da se služi u sve dane velikog posta, osim ako se ne varam, a ne varam se, prve nedelje velikog posta. Znači, u prve nedelje može samo srede i petak, a ove ostale dane, dakle, može svakoga dana ako sveštenik, ako crkvena zajednica to želi, ako može to da postigne. A također služi se i 8. marta, odnosno 9. marta na obretenje glave Svetog Jovana Krstitelja, na svetih 40 mučenika sevastijskih i u prva tri dana strasne sedmice. Oče Đakone, mislim da je da je liturgija pređeosvećenih darova vezana i za ime jednog svetitelja. Jeste, ona nosi, ona se pripisuje Svetom Grigoriju Dvojeslovu, koga danas baš proslavljamo, papi rimskom iz 7. veka. Da, eto, baš govorimo na njegov dan. Pominjali ste da je liturgija pređeosvećenih darova da se negde služi uveče, a ne ujutru. Zanimljiv je i to podatak, zaista. Postoje neki hramovi koji taj dan, dakle u sredu i petak, služe uveče pređeosvećenu liturgiju. Pa da, dakle, prva i osnovna karakteristika ove liturgije pređeosvećenih darova je u tome što je to zapravo večernja služba i s formalne tačke gledišta to je služba pričešća koja se održava posle večernje. Možda bi sad trebalo reći i to šta uopšte znači, zašto se zove ona pređeosvećena liturgija, sad koliko je to ljudima poznato ili nije. Liturgija, biće od koristi, da, sigurno. Liturgija pređeosvećenih darova, odnosno liturgija darova koji su prethodno osvećeni na prethodnoj nedeljnoj liturgiji. Dakle, na nedeljnoj liturgiji, u siropusnu nedelju, evo na primjer kad je pred veliki post, sveštenik je na proskomidiji, to je jedan deo, pripremni deo za liturgiju, koji se zove proskomidija, koji prati niz molitava i u toku te proskomidije sveštenik iz prosvore vadi agnec, iseca agnec i od tog taj agnec se osvećuje na liturgiji i od njega se pričešćujemo. Agnec u prevodu znači jagnje. Jagnje Božje, kako se Hristos naziva u Novom Zavetu. Dakle, pričešćujemo se njime, ali sad pošto će biti pređeosvećene liturgije, sveštenik vadi još dva agneca. Znači, bit će u sredu i petak ili ako će biti i u ponedeljak, sad zavisi koliko će biti. Znači, toliko koliko bude pređeosvećenih liturgija, toliko agneca on priprema. I onda kada se oni osvećuju, kada se osvete na toj nedeljnoj liturgiji,
jednim agnecom se pričešćujemo, sveštenstvo, narod, a ova dva ili koliko ih ima, oni se ostavljaju u darohranilici na časnoj trpezi i njima se pričešćujemo u sredu i u petak. Zato se ona zove liturgija pređeosvećenih darova, zato što su ti darovi, darovi su telo i krv Hristova, hleb i vino, oni su prethodno, prethodno su osvećeni. E sada, što se tiče njenog služenja uveče, najnoviji običaj jeste njeno služenje ujutru i što je potpuno potisnulo taj ispravni drevni poredak. Od vremena turskog ropstva postepeno je prevladalo da se ona služi ujutru sa svim ostalim monaškim bogosluženjima. To su polunoćnice, jutrenje, prvi, treći, šesti, deveti čas, izobraziteljna. E, mi nekako u crkvi, tu koji smo za pevnicom i sveštenici, podrazumevamo da je svima to poznato, bogosluženja, poredak bogosluženja, ali i sad sam ja ovde nabrojao koja bogosluženja imam u crkvi, časove, polunoćnica, jutrenje, večernje. Nekome to ništa ne znači. Nekome sve to liturgija. Ili nekome sve to jutarnje molitve, večernje molitve. A ima sve smisla, da. Izvinite što vas prekidam. Znači, kada kažemo jutrenje, jutrenje prethodi liturgiji. I, mislim da je to... Nekako kada dođe ta nedelja, onda odem na pijacu, odem u prodavnicu i onda odjedan put upadnem, sada moram tako da kažem, u hram na liturgiju. A nekako mislim da je to jutrenje uvod da se čovek primiri, misli sabere, svoje, da. Sabere, da bi mogao da zaista takav bude na liturgiji. Jeste, pa to jutrenje nas zaista priprema za liturgiju, ali ja sam se tako iznenadio kako tu ljudi koji su često u crkvi i sad jedan brat me baš pitao tu u crkvi nešto u vezi sa bogosluženjem i rekao mi kako on to ne razume ništa kad šta počinje, kad počinje jutrenje, kad se smenjuju ti časovi, kad šta ide, ne može uopšte to da isprati. I ako mene delovalo, on je tu stalno, njemu je sve to jasno, čak i za pevnicom je, dolazio je za pevnicu, i, ali vidimo koliko u stvari to bogosluženje kompleksno i koliko ljudi to ne mogu da razumeju o čemu se tu radi. Tako da, a mislim nije... da češćim dolaskom u hram čovek, da. Bar i ja sam tako, pa češćim dolaskom, ništa nisam znala, da. Ali češćim dolaskom, odnosno čovjek svako nauči. Tako je, tako. I pratiš druge nekako kako teče bogosluženje, šta se radi, kako i nekako, mislim da nije ništa sramota ni pitati, naravno. Ali pitati sveštenika. Da, naravno, tako se i postepeno i uči. Dakle, ova liturgija pređeosvećenih darova, ona se spaja sa večernjem, počinje večernjim. Kao što je to oduvek predviđao liturgijski čin, dakle, služi se izjutra, večernje bogosluženje, ali sve je to zapravo samo formalno. Dakle, večernje je premešteno na jutarnje časove. Razlog njenog premeštanja na jutarnje sate ne treba toliko tražiti u olakšanju pristupanja svetom pričešću, budući da su se hrišćani u vreme kada se to dogodilo inače pričešćivali samo na velike praznike, pa da bi bilo lakše da se premjesti ujutru, a ne na kraj dana, pre bi trebalo da se dovede u vezu sa postom. I jedan zilot koji je bio savremenik ovog premeštanja liturgije sa večernjih na jutarnje sate, što se dogodilo negde u 17. veku, ukorava hrišćane svog doba zato što su muslimani bili dosledniji od njih u držanju posta, pošto nisu ništa jeli celoga dana, nego samo uveče, dok hrišćani ne samo da nisu postili u dane posta, nego su ismevali Boga, vršeći večernju ujutru da bi formalno imali čistu savest, da tako kažemo. U pobožnim zajednicama toga doba bilo je nezamislivo kršenje posta pre večernje, te je zato kao olakšavajuće rešenje smišljeno da se večernje premesti na jutarnje sate i onda je, znači, tako je napravljeno to rešenje. A da li sad da vas pitam, oče Đakone, ako recimo negde se stvarno služi uveče liturgija pređe osvećenih darova, to znači da ti ceo dan, znači od ponoći, pa se ništa ne jede? Da, od, pa sad to treba videti sa sveštenikom opet upravo kako on blagoslovi. Upravo to sam htela da pitam, da.
teško je bilo to. Mislim, opet treba videti kako ta zajednica konkretna funkcioniše, kad mogu parohijani da dođu. Šta meni vredi da ja služim uveče, na primjer, eto razmišljam sad tako, ako niko od mojih parohijana ne može da dođe u to vreme. Ili da je služim ujutru kad oni rade, ili tako, tako da bi trebalo nekako uskladiti kad ljudi mogu da prisustvuju. E sad kako će, da li celo, teško izdržati celi taj dan, pogotovo kakve poslove sve ljudi obavljaju, ne jesti ceo dan i sad opet to moraju naroda da se dogovori sa sveštenikom. Recite mi, oče đakone, veliki časni post je stariji od Božićnog? Da, on je najstariji post, on je već veoma rano ustanovljen i u početku je trajao nekoliko dana, pa polako se došlo do tog 40-dnevnog posta kakvog danas imamo. Ostali postovi božićni i oni su tek kasnije formirani. Interesantno, veliki post je jedini post za koga mi imamo konkretno bogoslužbenu knjigu koju smo pominjali, triod. Znači, u njoj su pisane službe baš za taj post, dok za ostale postove nemamo ništa naročito, da tako kažem. Ovde je sve drugačije. Potpuno se menja bogoslužbeni ritam, pevaju se drugačije himne, molitve, mnogo toga se menja i čovjek koji redovno dolazi tu u crkvu ne može a da ne osjeti to, da ne osjeti i napor i svi tih bogosluženja i to, za razliku od nekoga koji dolazi u crkvu onako kako i pre dolazi. Dođe nedeljom i to je to. Da. Dakle, ništa se posebno tu u njegovom životu ne može desiti ako ne dolazi i mimo te nedelje na bogosluženje. A da li ima neku svoju simboliku to što sveštenici menjaju svoje odežde kada krene nedelja praštanja, pa onda se polako ulazi u veliki časni post? Jeste, pa eto, tu vidimo kako čak i vizuelno se tu nešto drugačije događa. Sveštenici oblače tamne odežde, negde ima da oblače crne, ovde kod nas praksa, ili bordo, mi ovde nosimo ljubičaste. U svakom slučaju tamnije boje. Jeste, tamnije, ljubičaste, pa i trpeza se čak prekriva tamnijim prekrivačima. Da nekako da se naglasi to, veliki post jeste vreme pokajanja, tako da i na taj način nekako crkva ne samo kroz bogosluženje nego i vizualno kroz te boje postiče nas na pokajanje. Na skrušenost, atmosfera, stvara da, se neka, da. Neka tako pokajna atmosfera. Sad koliko sad sve zavisi to i od sveštenika i od crkvene zajednice, koliko žele da se trude u tom polju, u tom smislu da atmosfera u crkvi bude takva, mogu i svetla da budu prigušenija na bogosluženjima, da se ne pale kandila ili tako, može mnogo toga da se učini. Da. I ono što je još interesantno, oče đakono, je što se tiče velikog časnog posta, da se služe sve tri liturgije u okviru velikog časnog posta. Da. Nekako zanimljiv podatak. Jeste, zaista. Sve te tri liturgije koje mi imamo, koje služimo danas, to je pređeosvećena liturgija, služimo je sredom i petkom, dok subotom, a mi praktikujemo ovde sad, nije praksa u svim crkvama, zavisi kako sveštenik može, subotom služimo liturgiju Svetog Jovana Zlatoustog, a nedeljom u toku velikog posta služi se liturgija Svetog Vasilija Velikog i verovatno su naši slušalci to primetili kako molitve su malo drugačije, traju duže. One su dosta slične, samo što molitve su duže i nekako su posebne i lepe i trebalo bi malo više obratiti pažnju na te molitve kad ih slušamo, kako Sveti Vasilije Veliki tamo nabraja, molimo se za sve, za svakoga čoveka, šta radi, da nas izbavi od raznih nekih nepogoda i one su ovako posebno lepe i tamo na jednom mjestu kaže: Gospode, daj nam mir tvoj i ljubav tvoju. To baš su posebni i trebalo bi se tako udubiti u njih. Ne može čovjek da ostane tako neosjetljiv, da ga ne dirne tamo neka reč
iz tih molitava. Sad, samo sam hteo da kažem, to sam propustio malo pre, što bi trebalo naglasiti. U ranoj crkvi hrišćanske zajednice su bile male i njeni članovi su bili dobro provereni, da tako kažemo. Svi su se znali međusobno ko šta radi, čije, odakle, i tako da je postojala ta praksa da se osvećeni darovi, odnosno pričešće, deli vernicima na kraju nedeljne liturgije radi njihovog individualnog pričešćivanja kod kuće. Dakle, nije postojala pređeosvećena liturgija, ali se pričešće delilo. Hrišćani su uzimali pričešće i oni su se u svojim domovima pričešćivali. Da li sad baš svako za sebi ili su odlazili, okupljali se nekoliko njih po kućama, to sad ne možemo da znamo, možemo da pretpostavljamo. Međutim, ova praksa je prekinuta sa povećanjem hrišćanske crkvene zajednice tamo od donošenja Milanskog edikta, kad mnogo ljudi dolazi u crkvu i tada i gubimo i postepeno i onu katehizaciju, pripremu za krštenje i tako dalje. Što je izuzetno važno. Tako možemo reći da se gubi negde kontrola, da tako kažemo. Iz ovoga nastaje novi oblik sa darovima zadržanim od nedelje, što smo pominjali, i verovatno da je ova pređeosvećena, po znacima navoda, služba nije bila ograničena samo na Veliki post, već je bila uobičajena za vreme i drugih crkvenih postova, da su hrišćani uzimali pričešće, da su se pričešćivali u svojim domovima. I sad, pominjali smo malo pre i proskomidiju, kako mi to uglavnom znamo i pišemo imena za proskomidiju, i kada idemo po manastirima, tako obilazimo svetinje, ostavljamo na papirićima imena koje će sveštenik da čita na proskomidiji pre liturgije, kada pominje žive, upokojene, dakle za zdravlje i za pokoj duše. E sad, pošto se ova pređeosvećena služba zove liturgija pređeosvećenih darova, ljudi misle da i tu se također pominju, da se čitaju imena, međutim ne, zato što je to, kako smo rekli, zapravo večernje bogosluženje sa pričešćivanjem. Ono je jednim delom večernje, a jednim delom ima neke molitve koje su liturgijske, ali proskomidije nema, zato što ona već je obavljena u nedelju. Sve ono sveštenik što treba da kaže na liturgiji, sve te molitve, on je već to učinio u nedelju. I ono što je vrlo zanimljivo, oče đakone, što se tiče liturgije pređeosvećenih darova, da, mislim, sad mogu da nekako upotrebim, da je ona dinamična, mislim, nedeljom kada dođemo na liturgiju mi stojimo da svo vreme, a liturgija pređeosvećenih darova ima nekako zaista taj i u njoj ima zaista tog pokajnog elementa. Jeste, i tu se smenjuju, smenjuje se to klečanje i metanije, i stalno imamo taj neki pokret, i su sveštenici i vernici, tako da to je zanimljivo, interesantno, i za nekog ko prvi put tako dolazi u crkvu i kad vidi kako vernici tu kleče, pa nešto metanišu, pa ljudi se tako iznenade, začude se, nekako to vezuju uvek za muslimane, da oni klanjaju, kako to kažemo, i kad vide da mi metanišemo, šta je ovo, šta se to događa, zato što ako su dolazili u crkvu, dolazili su nedeljom, kad se ne vrše metanije. I onda dođu i onda se šokiraju, otkud to, kako mi to pravoslavni klanjamo, kako to kažemo. Pa možda bi bilo sad interesantno, pošto smo pomenuli i tu dinamiku liturgije pređeosvećenih darova, da pomenemo neke momente iz te liturgije, da pokušamo svakako malo da prođemo. Nećemo sad ceo poredak izlagati, ali neke momente da... Ona počinje, kao što inače počinje liturgija, vozglasom sveštenika: blagosloveno carstvo Oca i Sina i Svetoga Duha, i nakon toga čita se 103. psalam, kao što se inače čita na večernjem bogosluženju svakodnevno, i onda sveštenik ili đakon govori veliku mirnu jakterniju: miru Gospodu se pomolimo, kao što se inače čini na večernjem bogosluženju, kako inače i liturgija počinje, i potom se čita 18. katizma. Sad, šta je 18. katizma? 18.
katizma se čita iz psaltira. Psaltir je bogoslužbena knjiga, a inače se nalazi u sklopu starozavetnih knjiga i te starozavetne psalme često čitamo na bogosluženju. Sva bogosluženja su prožeta psalmima, tako na ovom mestu propisano da se u Velikom postu na svakom večernjem bogosluženju, a to znači na pređosvećenoj liturgiji, čita ta 18. katizma. I oče Đakone, ako neko sad pita šta je psalam? Psalmi su pesme, molitve, pesme, molitve. Možemo tako da kažem, molitve koje su, koje se pripisuju svetom caru Davidu. Dakle, on je napisao te psalme. Konkretno ova 18. katizma, ona se sastoji od 120. do 134. psalma, dakle obuhvata 14 psalama i to su molitve tako gde njihov pisac, car David, ispoljava različita raspoloženja, nekad tuguje, kaje se, nekad slavoslovi Gospoda, nekad pita Gospoda zašto mi se to dešava, zašto me progone neprijatelj. Tako razgovor sam. Veoma opet taj dinamizam je tu prisutan, pomenuli smo malo pre tu dinamiku, taj neki živi odnos sa Bogom. Kada čitamo psalme možemo vidjeti kako je njihov pisac, psalmopojac, kako je imao taj neki živi odnos sa Bogom. Da tako sad možda malo karikiramo, kažemo, ej, stani, šta radiš to, jel vidiš ti mene, kakav si ti to Bog, šta se ovo dešava? Za razliku od onoga kako mi kažemo, ja grešni, nikakav, jadni, ovde imamo to nekako kao da se gleda sa Bogom lice u lice, oči u oči. Tako da su veoma posebni i dragoceni ti psalmi. I nekako čovjek uvek u njima pronađe ono što mu je potrebno baš u tom trenutku. Tako da je dobro i da ih čitamo i u svojim domovima i da imamo knjigu psalama. I da imamo knjigu psalama i naročito kada čovjek prolazi tako kroz ta neka, kako kažemo, iskušenja, preispitivanja, previranja unutar sebe, odjednom se prepozna u nekom psalmu kao da je ga on sam ispevao. I to je neverovatno kakvu utehu može čovjek da pronađe u tim psalmima. Hvala vam na ovom objašnjenju, zato što ovo vreme iskušenje koje je krenulo sada, sveštenici stalno govore, čitajte psalme, čitajte, molite se, da. Imate svaku svoju molitvu, ali čitajte psalme. Jeste, zato što su ti psalmi veoma utešni, kao i uopšte čitanje bilo koje duhovne literature, a naročito Svetog pisma. I zaista je neverovatno, evo opet to ponavljam, koliko čovek baš, eto, često može da se desi tog dana pročita ono što mu je potrebno i nekako ga to uteši. Kao da mu se sam Gospod, a zaista jeste, obraća i kroz proroka Davida i kroz tamo nekog evanđelista koji je pisao nešto o i kao da mu šalje poruku ili, baš za taj dan. Jeste, baš za taj dan i to je velika uteha za čovjeka. Rekli smo da se ova katizma 18. sastoji iz psalama 120. do 134. i ovi psalmi se zovu pesme stepena i njih su pevali na stepenicama Jerusalimskog hrama kao pesme procesije, pesme naroda koji se skuplja za bogosluženje i priprema se da se susretne sa svojim Bogom. Dakle, to je bila njihova konkretna primjena, tu su pevani. Kao uopšte što svaki psalam u bogosluženju ima svoje mesto. I kaže se u tim psalmima, obradovak se onima koji mi rekoše u dom gospodnji pođimo. Evo sada blagosiljajte Gospoda sve sluge gospodnje koji stojite u hramu gospodnjem, u dvorovima doma Boga našega i tako dalje. Također, ono što je karakteristično za pređeosvećenu liturgiju, ali i za sva večernja bogosluženja u Velikom postu, jesu ta starozavetna čitanja. Čitanja iz knjige Postanja, čitanja iz knjige proroka Jezekije, Isaije i tako dalje. Veliki post je nekada bio usresređen na pripremanje oglašenih za krštenje i ovde su se tumačili ti starozavetni odeljci. Oglašeni su oni koji su se spremali za krštenje, koji su bili u procesu pripreme za krštenje. I ta priprema je, o tome smo govorili jednom, mogla da traje čak i do 3 godine.
I kada pomenemo oglašene na liturgiji pređeosvećeno i uopšte i na liturgiji Svetog Jovana Zlatovstog i Vasilija Velikog, to nisu nekršteni, kako to neko kaže, bilo koji nekršten. Nekršten može biti i neko koji je inoveran, koji je druge vere. Dakle, nisu nekršteni, nego oni koji se spremaju za krštenje. Za krštenje. Dakle, oni koji su odlučili da se krste i oni sad slušaju pouku, vrši se ta katehizacija, oni tu... I oni čak ne moraju to da prođu. Jeste. Znači, tako je bilo u prvim vekovima hrišćanstva. Dakle, prolazili su tu katehizaciju, kad su bili spremni, onda su pristupali krštenju i onda vidimo nakon čitanja tih starozavetnih odeljaka vrši se otpuštanje oglašenih. Vi koji ste oglašeni, iziđite, niko od oglašenih da ne ostane i tako dalje, a čućemo tamo u sredu četvrte nedelje, kaže, vi koji se spremate za prosvećenje, pomolimo se za one koji se spremaju za prosvećenje. Sad možemo da se pitamo ko su sad ovi, šta je sad za prosvećenje. To su oni koji će se, to su oni oglašeni koji su stigli u posljednju fazu pripreme i koji će se krstiti za Veliku subotu. Obično su krštenje vršena na Veliku subotu. I znači oni se te godine krštavaju, dok oglašeni oni su još uvek u procesu pripreme, krstit će se možda sledeće godine. I taj moment kada se čitaju starozavetni odeljci, sad obično se čitaju po parimije, se zovu ta čitanja, čitaju se po dve, između njih u jednom trenutku sveštenik uzima sveću, podiže i kaže, premudro, smerno stojimo, svetlost Hristova prosvećuje sve i zakrštava prisutni narod, za to vreme svi klečimo u hramu. Sad istorijski ova sveštena radnja koju sveštenik vrši objašnjava se time što su u starini u dane svete četrdesetnice Velikog posta oglašeni koji su se spremali za krštenje pre izlaska iz hrama osenjivani upaljenom svećom kao znamenjem blagodatne svetlosti Hristove koju treba da dobiju u svetom krštenju na kraju Velikog posta, odnosno na Veliku subotu. I sad dalje, ono što je također tako krasi ovu liturgiju pređeosvećenih darova jeste to pojanje jednog stiha iz 140. psalma, da ispravicija molitva moja jako kadilo pred toboj, da se uzdigne molitva moja kao kađenje predate žrtva večernja. I to se peva u jednoj posebnoj melodiji koja je tako pokajna i lepa u petom glasu. I nekako to ostane čovjeku uvek upečatljivo i kada izađe sa liturgije i kada se završi Veliki post, nekako melodija odzvanja u ušima i u srcu. I najverovatnije da su ovi stihovi pevani na ovom mestu jer je u davno vreme kada pređeosvećena liturgija još nije bila dostigla današnji svečani i složeni oblik, dakle ovde na ovom mestu za vreme pojanja ovog stiha je bilo pričešće, a ne kasnije kao što je to danas. Ali svakako oni danas imaju oblik divnog pokajničkog uvoda, pokajnog uvoda u drugi deo službe liturgije pređeosvećenih darova. Ovaj deo počinje nizom posebnih molitava i jektenija, kao što smo rekli, za one koji se spremaju za krštenje. Pa nakon toga imamo veliki vhod. Vhod znači ulazak. Veliki vhod, on se razvio iz potrebe da se iznesu i javno pokažu sveti darovi. Kao što na liturgiji imamo, vrši se veliki vhod, znači ide prvo mali, kada sveštenik nosi evanđelje, pa nakon toga veliki sa darovima. Dakle, ovi darovi se nisu čuvali na časnoj trpezi kao danas, što se čuva i kako smo to rekli na početku emisije, već na drugom posebnom mestu, neka čak i van hrama. I onda je to bio trenutak kada su oni unošeni u hram. Zato se kaže veliki vhod, veliki ulazak, znači ulazilo se u crkvu. Ili mali vhod. Mali vhod je mali ulazak. Znači u tom trenutku su sveštenici u prvim vekovima, tad je počinjala liturgija. Imamo te neke drevne liturgije kada liturgija ne počinje onako kao što to danas počinje, nego sa Sveti Bože. Peva Sveti Bože, sveštenici ulaze i unose evanđelje. Evanđelje nije stajalo na trpezi, kao što
dana stoji. Pa se onda uzima, pa se prenosi, prolazi se tu ispred ikonostasa, pa se opet vraća na trpezu. Sad neko može da se pita, pa potpuno je nelogično, zašto ga uzimaju pa ga vraćaju, ili darove, zašto i tamo iz oltara iznose pa ih stavljaju na trpezu. Zar nije bilo jednostavnije da ih jednostavno premeste tamo iz žrtvenika ili sa proskomidije na trpezu, nego se vrši taj neki, ta neka litija, tu procesija. Ali očigledno, oče đakone, kako se vreme menjalo, išlo se u korak sa vremenom nekako, mislim, pratilo se, ali da se sadržaj zadrži. Zadržala se ta litija, ta procesija, taj pokret se zadržao, iako je... I sve unutra u hramu. Iako je sve tu unutra. Dakle, mi smo imali... Zapravo u oltaru. Da, imali smo te neke i pomoćne prostorije koje se nazivaju riznice, skevofilakion, i tamo se čuvalo i evanđelje, verovatno i časni darovi, i oni su se prenosili i unosili se u hram. Sad nemamo više, i malo smo, i prostor se promenio, ali zadržalo se ipak to. Kao što na krštenju se vrši trokratni ophod oko celivajuće ikone, ide sveštenik ispred za kum, onaj koji se krštava, to se zadržalo. Neko se pita zbog čega, zašto se tu ide sad u krug, ali to je otuda, to je u stvari ona litija koja je vršena od krštionice u prvim vekovima. Dakle, krštenje se vršila kod krštionice ili na reci ili gde, i onda su krštavani sa kumom i sa vernicima, dolazili su u hram. To je ta litija u stvari bila. E sad, pošto se krštenje vrši u hramu, ne van hrama, zadržalo se to da se vrši ta litija, nije izgubljena. Možda je ovo priča podstakne da se vratimo na neko ono vreme kao što je bilo. Pa moguće, da. Polako ćemo sada da već privodimo kraju ovaj oče đakone i ovu emisiju u kojoj pričamo o liturgiji pređe osvećenih darova. Počeli smo o odnosno kako izgleda, je li, šta sadrži liturgija pređe osvećenih darova. Sad samo možda da završimo ovu misao, pošto govorili smo o velikom hodu. Dobro. Sad za vreme velikog hoda prenose se darovi iz žrtvenika, to je levi deo oltara ili proskomidija, sad kako ga nazivamo, i sad to prenošenje darova zahteva jednu veliku svečanost, i tom prilikom umesto heruvinske pesme, kao što pevamo na liturgiji, pevamo jednu drugu himnu koja glasi, koja se zove Ninje sili u prevodu. Pročitaću sad prevod. Sada sa nama nevidljivo služe nebeske sile, jer gled, dolazi car slave, pristupimo sa verom i ljubavlju da pričasnici večnog života postanemo. Dakle, sveti darovi se stavljaju na trpezu i mi se molimo pripremajući se za sveto pričešće, i sad sveštenik čita dalje molitve koje nas spremaju za pričešće, i onda sledi molitva Gospodnja, koja uvek predstavlja našu poslednju molitvenu pripremu za pričešće. Pošto je to Hristova molitva, znači da prihvatamo Hristov um umesto našeg uma, njegovu molitvu Otcu kao našu molitvu, njegovu volju, njegovu želju, njegov život kao nešto svoje. I tada počinje pričešće, a narod peva pričasnu pesmu, opet psalam 32. ako se ne varam, okusite i vidite da je dobar Gospod. Dakle, možemo da kažemo da u toku velikog časnog posta i vizuelno, i rečima, i pesmom, sve je drugačije. Tog bogosluženja je totalno drugačije. Jeste, na svaki mogući način je čovjek uključen tu i dušom i telom. Dakle, imamo i pokrete, i potpuno je čovjek uronjen u tu atmosferu molitve, bogosluženja, svakim svojim pokretom. A onda možemo slobodno da kažemo da, samo još jedno pitanje, liturgija pređe osvećenih darova služi se do poslednje nedelje? Služi se do srede strasne sedmice, to je poslednji dan kada se ona služi u velikom postu, dakle to je poslednja pređe osvećena liturgija. I tad obično kažemo, evo, ovo je poslednja, ono, i tako nekako sa čežnjom uvek kažem poslednja, neće biti do sledeće godine, ili kad bude ta prva u sredu prve sedmice, evo je prva pređe osvećena. Nema tog ohrabrenja tokom nedelje, nego moramo čekati preko nedelje, nego moramo čekati nedelju, jeli, da dođe liturgija.
da bi bili u zajednici sa Gospodom. Oče Đakone, mnogo vam hvala na ovoj divnoj priči. Zaista, bogoslužbeni tok je totalno drugačiji i nekako ovo što ste rekli, pokajni, zaista jeste, a možda je ovo pravo vreme. Uvek su vremena bila teška i tom smo pričali, a nekako svo ovo iskušenje koje nas je snašlo okolo, onda uvek kažemo svi moramo da se dobro saberemo u sebi, da se preispitamo i vreme posta, pa onda možda i ta liturgija pređe osvećenih darova zaista nam služi kao jedno ohrabrenje do praznika nad praznicima. Da, svakako, i možda bi trebalo sad na kraj da pomenem, za kraj da pomenem neko sad ko se više bavi ovom temom, pa možda će negde naći u kanonima naše crkve 52. kanon Trulskog sabora, dakle u 7. veku određuje da se liturgija pređeosvećenih darova služi svakodnevno. I sad jedan liturgičar, Nikolaj Uspenski, objašnjava to time što je Nestorije, jeretik, učio da se darovi koji se na liturgiji osvećuju, hleb i vino, postaju telo i krv Hristova, ali su telo i krv Hristova samo tog dana kada se vrši liturgija. Već narednog dana to više nije telo i krv Hristova. I onda su, da bi se suprotstavili njemu, najverovatnije pređeosvećenu liturgiju služili svakoga dana. Dakle, i svedočeći da je to zaista telo i krv Hristova, da nisu oni izgubili, po znacima navoda, tu svoju moć zato što je prošla nedeljna liturgija ili zato što je prošlo nekoliko dana. Tako da su u Kijevo-Pečarskoj lavri već od 11. veka svakodnevno se služila pređeosvećena liturgija i mislim negde tek u 20. veku da su odstupili od te prakse. Nama ostaje sreda i petak, da, kao jest, ohrabrenje, a vama velika zahvalnost na divnoj priči o liturgiji pređeosvećenih darova. Nadam se da će biti na korist našim slušaocima, da su eto nešto i naučili, nešto saznali, a oni koji možda prvi put čuju sad za ovu pređeosvećenu liturgiju, da će i to postaći, motivisati da dođu eto u hram, da vide šta je to, o čemu smo mi to pričali, da će ih tako zainteresovati. Amin Bože, daj da tako i bude. Dakle, pričali smo o liturgiji pređeosvećenih darova. Sa nama u studiju je bio otac đakon Lazar Đačić. Još jedan put velika zahvalnost, a mi nastavljamo naš program dalje. Budite i dalje uz nas. Duhovni horizonti.